Juče je bilo veliko svečano finale na televiziji Nova i time je završena druga sezona IDJ Showa, najpopularnijeg digitalnog muzičkog takmičenja u regionu. Nekoliko hiljada kandidata na audicijama, 4 meseca nadmetanja, 12 finalista, jedna pobednica, Đana Smajo, ona je moja gošća, a imam zadovoljstvo da je među nama i treće plasirani Toma Milovanović. Dobro vam veče, dobro mi došli. Hvala što ste ovde. Žena, najpre čestitke. Hvala puno. Svaka ti čast da te pitam za početak, je li se proslavila ova pobeda kako treba? Itekako. Je li jeste? Imali smo 2 slavlja, prvo odmah nakon snimanja, drugo jučer. Baš je bilo veselo, iskreno. Baš smo se lipo proveli i najviše mi je zapravo bilo predivno što smo svi, bilo koja pisma od nas 12, je na isti način proslavljena i to mi je, eto, baš mi je puno srce. Nekako lepo. Da, baš lipo. To, kakvi su tvoji utisci? Pa evo, mislim, polako se oporavljamo, ali predivno. Predivno iskustvo. Pa dobro, oporavili ste se. Da, odmorili smo se. Pa stvarno lepo iskustvo. Su bilo naporno ova 4 meseca? Pa jesu, ali nekako ništa to nije bilo važno koliko smo zapravo i novih prijatelja upoznali i mnogo je lepo iskustvo novo i stvarno nismo obraćali pažnju na to, stvarno nam ništa nije padalo teško i predivno je bilo. Da, vi ste druga generacija. Mi smo ovde u emisiji, sećam se dobro, predstavili prvu generaciju. Predstavili smo u stvari kad je to bilo onako samo neka ideja i mislim da nisu čak ni producenti znali kako bi to sve trebalo da izgleda. A onda se desila ta prva generacija, desila se Amna, desilo se to da je mnogo novih pevača izašlo iz ovog programa. I kako se ti danas negde osjećaš kada si ti ta koja je pobednica u drugoj sezoni? Pa iskreno, još se nisu skroz legli dojmovi. Iz minuta u minutu sam nekako sretnija i ponosnija i nekako mi dolazi do svijesti da se to desilo. Nije bilo iskreno lako pored njega i pored Barbare bilo šta ili pobjediti ili samo stajat. Tako da mislim da smo svi tekako opravdali sami sebe kroz ovu sezonu. I mislim da top 12 nije mogu biti bolji. Jel da? Da. Koji je tvoj utisak? Jel negde misliš da će ovo biti dobar početak za tebe? Pa da, svakako. Mislim, najbolji mogući. Baš dobra odskočna daska. Dosta smo i naučili od naših mentora i kroz takmičenje i sve. Ti si bio sa Reljom, a ti si bila sa Natašom Bekvalac, je li tako? Da, da kažemo, ako postoji slučajno neko ko nije gledala. I onda baš je dobar početak zbog toga, jer smo uz njih nekako gledali, oni su nas dosta savjetovali, dosta su nam dobre savjete davali. I nekako, stvarno, ne znam, ne brinemo za budućnost, baš gledamo, uživamo u muzici, eto, to je to. Pa dobro, to negde i jeste pojenta. Da, da. E sad, ove lepe reči koje dajete vas dvoje, pa da kažem, ovo imate 20 godina, pa eto tako, imate taj jedan idealistički stav. Međutim, videla sam malo pre na društvenim mrežama, Nataša Bekvalac je podelila jednu objavu i ona je sama rekla koliko je negde sreća što je uživala u celom ovom procesu, što je uživala među svima vama, da se zaista bavila samo kvalitetnim stvarima, samo muzikom, samo stvaranjem, samo novim talentima. Kako je tebi bilo da radiš sa Natašom? Pa Nataša, ja mislim da se to već dalo primijetiti. Smo nekako imale tu vrlo prirodnu konekciju od samog starta i s njom sam se nekako osjetila od početka da pripadam. Bila je ekstremno dobar mentor, ali ono što bi istakla je da je više bila nekakva podrška. Meni, pogotovo koja sam generalno veliki tremaroš i znam posumnjati tamo neke svoje mogućnosti. I onda kad mi je ona zna mi samo reći, ajde mala, daj, očvrsni, idemo. I ona je meni baš rekla kao da se nada da ćemo u tom finalu najbolje proći kako možemo. Mislim, ona je iskreno baš tako takmičarski nastrojena i to mi se i svidilo kod nje, što je i mene na taj način možda malo i poticala da budem sve bolja i da malo dam više. Znači, išlo se na pobedu, jel? Pa nije se išlo na pobedu s moje strane, ali mi je se nišno bilo. A s Natašine sigurno. I onda mi je nekako to njene hype nije samo oko mene, već i kod Djedija i Sanje i kod Gije. Nekako je sve vrijeme bila jako zaštitnički nastrojena. Tako da to mi je zapravo možda najviše da bi istaknula kod nje i nadam se da ćemo imati prilike i dalje.
Da, pa dobro, sigurno da hoćete. Sad to oko tebe isto sam videla Relja koji govori o tebi. Međutim, on je pomenuo i tvoju porodicu koja je bila tu na velikom finalu, koja je njemu prišla i zahvalila mu se. I to je bilo nešto što je njemu bio jedan moment koji mu se sviđa. Tako je, da. Pa mislim, na finalu su bili moji i izrazili su želju da ga upoznaju, zato što Relja stvarno od starta, ista situacija kao što je Đana imala sa Natašom, i ja sam se sa Reljom odmah u početku nekako skapirao. I on se baš dosta dao to, i onda je nekako logično bilo da ja dam sve od sebe do kraja takmičenja. I moji su baš zbog toga izrazili želju da ga upoznaju, zato što je stvarno, videli su koliko se trudi za sve nas i koliko mu zapravo znači takmičenje. Da, ti si imao taj nastup u velikom finalu. Kažu da negde su jako bile upečatljive i tvoje fotografije iz detinjstva koje su pratile ceo nastup. Zašto je to tebi bilo važno? Zašto ste išli tim putem? Pa ne znam, meni je nekako jako bilo bitno da se ja predstavim nekom pesmom, da me ljudi nekako upoznaju kroz tu moju prvu ozbiljniju pesmu. I došli smo na tu ideju da malo predstavimo moj život kroz tu pesmu i kroz koreografiju i nastup, i stvarno sam prezadovoljan i mislim da nisam mogao bolje da se predstavim. E pa bravo, to je tvoja autorska pesma, je li tako, Daljina? Pa nije autorska, mislim, radio sam sa timom Made in Balkan Reljinim. Tu sam ja pomagao i oko muzike i malo oko teksta, ali sve smo zajedno radili i baš mi je drago što sam učestvovao u procesu. Da, malo pre smo mogli da čujemo i tvoju ljubav i da vidimo. I sad, koliko je negde lepo, sad razmišljam sa vaše tačke gledišta, ovako doći, scenografija je fenomenalna, nastupi su osmišljeni i odlično. Očigledno je jasno da ste imali svu pomoć i oko stylinga i oko koreografije i oko svega onoga što je bitno za jednog i performera i pevača. Kakav vam je osjećaj bio negde izaćete iz svega ovoga zaista sa ozbiljnim iskustvom? Pa ovim putem bi pohvalila definitivno produkciju. Mislim, nisu realni što su napravili. Ja prva, mislim, nisam imala nekako na tom levelu iskustvo. Diti je, baš to što ste rekli, sređena i scenografija, i plesači, i šminka, i frizura. Opremljen si, ono što svaka, moram reći, veća zvijezda ima. I onda ti se osjetiš tu malo bitan i nekako dobiješ taj možda žar koji te vodi da viruješ da možda jednog dana to postane nekakva svakodnevnica. To je dobro da vidiš kako će to izgledati u budućnosti. I onda nekako vrlo brzo nas 12 uključuje u taj stil života. I to mi je super jer smo svi stvarno baš napredovali svaki iz nastupa u nastup. I nekako se vidi da smo s vremenom postali sve sigurniji i opušteniji na sceni. Kako su ova 4 mjeseca za tebe izgledala, ovako iznutra? Pa dosta sam sigurniji nekako u sebe. Mislim, evo, baš oko tih koreografija kada pričamo, ja ranije nisam mogao da se pomerim na sceni. Jednostavno, to mi je prirodno da sam statičan. I onda smo malo izlazili iz komfort zone i kad su krenule i koreografije, tu je bio i ples i sve. I nekako sam stvarno postao sigurniji oko tih stvari i uverio se da mogu i to. Je li u tome, recimo, presudan mentor za svakog od vas? Da vam bukvalno u tim momentima kada ti kažeš ja sam bio statičan, stojim na bini, da ti kaže možeš ti to odlično izgleda, dobro je? Jeste, mislim, ja sam navikao da pevam balade i nekako to najviše volim i to mi leži. Ali mi je Relja rekao hajde da ne budu samo balade, da probamo nešto novo, da vidimo kako se snalaziš. I onda jeste bio veći pritisak, zato što nije nešto što bih ja radio na prvu, da mi padne na pamet da nešto brže radim. Ali radili smo dosta na tome i nekako sam upoznao sebe i u tom polju da mogu i nešto drugačije da pokažem. A što se tebe tiče? Pa isto. Mislim, Nataša je od samog starta insistirala da se svaka sitnica mora držati pod kontrolom. I ja se slažem u potpunosti, pogotovo jer sam ja jako veliki perfekcionist. I kad imam tu njenu energiju kao povratnu informaciju, definitivno mi paše. I onda sjećam se kada mi je rekla kao nemoj zaboraviti sredi nokte. Mislim, najmanju sitnicu. Sve, dakle, da bude perfektno. Ali ja to baš isto preferiram da imam sve kao
kupica, znate ono. Da, postoje ljudi koji jedino kada je sve u redu, onda imaju tu sigurnost. Jel bi ti rekla da si jedna od njih? Pa ne, mislim da sam isto dosta i prilagodljiv tip i tipa... Ako se nađem u nekoj situaciji, radimo najbolje što možemo i što najviše možemo izvući iz te situacije. Pardon. Tipa kad sam imala sa medlijem situaciju, gdje mi je outfit u zadnji sekund bio promijenjen jer je bilo kao sve se proziralo. Isto, Nataša, idemo. Idemo, nalazimo novi outfit, zovemo vozača da donese. Stvarno sam zahvalna na tome. Imala je taj baš majčinski instinkt. Što je divno. Šta biste rekli nekim novim klincima ako krenu uskoro prijave? Šta je to što ovakva vrsta takmičenja, ovakva vrsta... Pa ja neću samo reći takmičenje, u stvari je. Ja verujem da je ovo za vas i škola ozbiljna bila. Ali zaista škola u pravom smislu za posao kojim vi želite da se bavite. Šta vam je ta škola donela? Pa, mislim, meni lično je donelo mnogo veću nekako sigurnost. Ja bi novim nekim takmičarima rekao da se ne stide i da se prijave, jer sam ja imao taj problem prvobitno da li da se prijavim, šta da radim. Ali baš mislim, taj moment u početku je ključan, da veruju u sebi, da veruju u to što rade i da će se sigurno isplatiti. I da ne postoji bolji muzički šou za mlađe generacije od IDJ showa. Dobro, ja mislim da ne postoji šou uopšte koji je nekako više fair. Je li tako? Da, da. Dakle, zaista samo ko je slušan, ko je uspešan, to su algoritmi koji određuju. Dakle, ovdje nije više ni stav žirija, ni glasanje publike, ni bilo šta. Samo to kako nešto prolazi. Pa da, mislim, glas publike je naravno uvijek najbitniji. I nekako, ovo što je on rekao, iz nastupa u nastup, uz podršku je isto puno više raslo taj naš žar i nekako volja za dalje. Mislim, evo sad isto... Pitaju me ljudi kako se sad osjećaš kad je gotovo, kad nema sljedećeg četvrtka, kad nema više snimanja. Pa stvarno, kako se osjećaš? Pa evo, iskreno još uvijek ne znam. Malo je bittersweet moment, zato što kao drago ti je da možeš malo odmoriti, jer ipak je taj tempo stvarno turbulentan i iz dana u dan imaš ili pripreme ili konkretno baš snimanje. Ali iskreno falit će mi, baš će mi falit taj žar gdje smo jedno drugome podrška, pa gledamo, pa navijamo jedni za druge. Pa ne znam, nakon toga slavimo, odlazimo negdje proslaviti, baš će mi faliti, ali isto tako imam nadu u to da ćemo nastaviti raditi svi zajedno. I da ćemo se sigurno i viđati po firmi. Ljudi, tek počinjete, ja sam sigurna da su fenomenalne karijere i ispred tebe, Tomo. I divno je vidjeti vas ovako srećne i ovako mlade i ja vam stvarno želim od srca svu sreću. I da vam sve bude ovako kako je lepo krenulo. Hvala. Hvala mnogo što ste bili naši. Hvala vam. Najlepše hvala. Evo da završite kao Rod Stewart koji dolazi u Beograd. Mislim da je to dobra želja. Proslavljena muzička zvezda će nastupiti, ne znam da li ste to znali, 17. maja u Beogradskoj Štark areni. On kaže u svom saopštenju, iskreno sam uzbuđen zbog svog prvog koncerta u Beogradu. Radujem se što ću nastupati pred divnom srpskom publikom. Možete da očekujete moje najveće hitove, ali i puno pravih iznenađenja. To je izjavio Rod Stewart pred svoj koncert. Ulaznice su već u prodeji. Naravno, ponovo i sutra, tačno od 17:30. Vi ostanite uz nas. Uskoro počinje dnevnik. Pratite i naš portal nova.rs gdje vas očekuju sve najnovije informacije i vesti. Prijetno.